tropska temperatura, koja većini, eto, ne prija. U velikoj meri vrućine mogu da izazovu ozbiljne tegobe i kod zdravih osoba. Glavni neprijatelji našeg organizma su sunčanica i toplotni udar. Kako ih sprečiti, reći će nam Ana Mudrinić. Ana, šta učiniti u takvim situacijama? Pa Jovana, pre svega da ne bismo došli u te neprijatne situacije, izbegavati ovo sunce koje je evo i trenutno veoma jako. Ukoliko se neko nalazi napolju i bio je pre pola sata, svakako da je osetio do 38 stepeni, oko 40 zapravo u toku današnjeg dana, tako da u najfrekventnijem delu dana savet jeste da izbegavate. A šta raditi u tim situacijama? Kako razlikovati sunčanicu i toplotni udar? Više sa Draganom Bjelićem sa Medicinskog fakulteta, sekcija za prvu pomoć. Dragane, dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Evo, dakle, mi smo ispred Medicinskog fakulteta gde vaša sekcija redovno sprovodi te neke treninge, da tako kažemo, kako pomoći nekom, kako zapravo, evo, za početak da kažemo, da napravimo razliku između sunčanice i toplotnog udara. Šta je sunčanica, kako da je najbolje definišemo nekako? Pa sunčanicu možemo da definišemo kao direktno izlaganje glave i generalno kosmatog dela glave direktno sunčanim zracima, gde se razvija takođe zbog širenja krvnih sudova, razvijaju se neki simptomi koji liče na potres mozga. Dok sa druge strane, toplotni udar ne mora biti direktno posledica delovanja sunčanih zraka, već može se zadesiti i često se dešava u industrijama, pekarama i generalno gde postoji neka visoka temperatura u unutrašnjoj sredini. Šta je savjet kada su ovakve temperature? Mi smo negde dovoljno smeli i hrabri da kažemo, ma nema veze, nije ovo jako sunce, možemo pirka vetrići ili kad smo kraj vode, kraj reke, ipak treba, jel tako, da se glava sačuva? Naravno, pre svega najbolji savjet je da se izbegava visoke temperature od 11 do 18 časova, ali pre toga ako ste napolju, kačket ili šešir, UV zaštita, odnosno neka krema za sunčanje sa visokim faktorom, ali i redovno hidriranje, pošto naravno kako su visoke temperature, tako se odaje telesna temperatura putem znojenja. Neophodno je da što više uzimamo tečnosti i da naravno izbegavamo direktno izlaganje suncu. Svakako da izbegavamo negde u tim baš toplim delovima dana. Koji su najčešći simptomi, eto, osim neke blage vrtoglavice, pospanosti i sunčanice? Pa sunčanicu možemo da prepoznamo po jakoj glavobolji, zatim mučnini koja može da vodi ka povraćanju, gubitkom svesti, nekim lakšim gubitkom svesti, zatim dezorijentisanošću, zujanjem ušima, omaglicom. Ta neka široka paleta simptoma može da se javi u sklopu sunčanice. Kako u tim trenucima da reagujemo, da mi pomognemo nekomu, koliko se zateknemo i na ulici, a često se to dešava da ljudima većinom nije dobro, ne samo starijima, nego evo i mlađoj populaciji iz poslednjih meseci? Pre svega, ako zateknemo osobu koja je kolabirala ispred nas, neophodno je odmah da je podignemo u taj takozvani položaj autotransfuzije, odnosno da podignemo samo ruke i noge izvan nivoa srca kako bismo povećali dotok priliv krvi u mozak, a zatim kada osoba dođe svesti, skloniti je u hladovinu, dati tečnost, nešto slatko i izbjegavati naravno davanje alkohola i kafe, to moram posebno napomenem u tim situacijama, znači što više tečnosti raskladiti, ali ukoliko osoba ne dođe svesti, nastavi da bude bez svesti, obavezno pozvati hitnu medicinsku pomoć. Prognoziraju toplotne te talase i narednih dana, svakako jul će biti dosta topao kao i avgust. Šta je negde i vaš savet ispred sekcije Medicinskog fakulteta? Pre svega da izbegavamo visoke temperature od 11 do 18 časova ili ako smo na bazenu ili na štrandu, da se redovno hidriramo, koristimo visoki faktor protiv sunca i naravno šešir ili neka laganija odeća kako bismo što lakše prebrodili i uspeli da organizam se privikne, ajde tako da kažem, na tu visoku telesnu i spoljašnju temperaturu. Pratite te negde i statističke podatke, kakva je situacija poslednjih nedelja? Vezano za visoke temperature. Jeste i za generalno javljanje, koliko vam se ljudi obraćaju i zatraže taj neki vid pomoći, koliko su uplašeni ili zapravo hrabri?
pa mi generalno u našoj sekciji volimo da edukujemo druge građane, tako da i ako ne pitaju, mi damo savet kada radimo neke akcije ili kada smo, na primjer, angažovani na nekim sanitetskim obezbeđenjima, damo savet građanima kako da se ponašaju i kako slučajno da pruže, to jest ako zateknu osobu bez svesti, kako da pruže prvu pomoć i kako zapravo da spasu nečiji život. Gde svi zainteresovani mogu da vas čuju, vide, da li da na sajtu Medicinskog fakulteta mogu da pronađu te neke smernice, malo čas kako smo objašnjavali kako pomoći osobi u trenutku ukoliko se nađemo na ulici? Tako je, mogu na sajtu Medicinskog fakulteta, ali pretežno znači, na našoj Facebook stranici, Instagram stranici, gde delimo savete zapravo za građane. Prva pomoć.mfns je naš Instagram profil, tako da tu može da se mogu da se nađu određeni saveti, nevezano samo za visoke temperature, već i za neke druge situacije koje mogu ljudi da se susretnu. Dragane, najlepše hvala na informaciji. Hvala i vama. Eto, dakle, čuli ste ispred Medicinskog fakulteta sekcija za prvu pomoć svakako neke teme koje su nam značajne, koje nam koriste i koje moramo iznova da ponavljamo kada su ove tropske temperature u pitanju. Dakle, u najfrekventnijem, najsunčanijem, najtoplijem delu dana izbegavajte sunce. Ukoliko baš morate, onda uvek dovoljnu dozu vode ponesite sa sobom, neke rashladne tečnosti, ono što vam prija, i obavezno šešir, kačket ili nešto da zaštitite glavu od direktnog sunca kako ne bi došlo do sunčanice ili, ne daj Bože, toplotnog udara. Eto toliko, a od dežurne ekipe iz Novog Sada za ovo 13. julsko jutro svakako potražite negde beg od ovih vrućina kraj reke i želimo vam lep i prijatan dan. Studio. Ana, evo, Dragan, ja sad komentarišemo sunce, jer ti nemaš ni šešir, ni kačket, nisi ni na nekom jezeru, tako da te molimo da što pre se skloniš sa ove visoke temperature. Čim završiš svoju smenu, eto imaš preporuke direktno ovako preko TV ekrana. Hvala ti, Ana.